jedan aplauz za moje gošće. Već sam obećao, gošće Suzanu Petričević i Nevu Mihajlović. One šetaju Srbijom sa jednom zanimljivom predstavom koja se zove plastika, ali su skroz prirodne. Da, prirodno naduvane. Prirodno naduvane. To može tako da bude. Ni bubi bubi, ni dubi dubi. Pričajte mi malo o vašem iskustvu sa ovih predstava koje igrate po Srbiji. Doneli ste i film neki u ovom bilasku. Doneli smo film koji je posvećen Šarenici i tebi, a samim tim tvojim gledaocima, a onda bih rekla znači celoj Srbiji, jer cela Srbija gleda ovu emisiju. Susana, kaži ti nešto da te potpišu ovo, pa da idemo na film. Snajka priča javnosti. Snajka, molim te da pusti. Šta da kažem, evo, pusti, vidjet ćete taj filmčić, to smo naravno išli jadne, mučile se zbog tebe, gazile ovu otmenu Srbiju, znači blato do kolena, prepune su nam sale, izgleda da ovaj narod nekako uspio da prepozna nešto što im se dopada. Sad ne znamo gde te gledamo. Pa ne, ovdje gledamo, izgleda samo mene, ali ne znam da. Ovo je Vršac. A ne, ovo je, da. Ovo su, pričajte mi o tom druženju sa ljudima, kako primaju predstavu. Ovacije, ja mislim da je u filmu, ali stvarno ovacije, mislim da u filmu, u malom filmiću, da ne zovemo to pretenzijalno film, evo kako publika reaguje. I to je tokom predstave, a tek posle predstave. A recimo, posle predstave ne možemo da odemo, jer ta pesma koju pevamo, koju pevaju stvari Cica i Mica u pesmi, tako se zove, ljudi pevaju sa nama i tako da, mislim, uživanje. Dobro, ali vidim da ste pobudili i pažnju medija, da su česta gostovanja i na televizijama. Zahvaljujem na pozdravu i poljubcu. Trudimo se, Žiko. Ne zaboravljamo ni jednog trenutka, jer da nema tebe, ne bi bilo ni nas, mislim, hoću joj kažem obrnuto. Jel tako? Vidi, da ti kažem, da kažemo da predstava idemo sada govori... u Trstenik, to nam je važno, mi smo tamo snimale važno, se, da, moj kraj, da, to ću ti kažem, a vidi, tamo smo snimale ovo naše selo Gorje, baba se češlja, pa što smo se lepo najele, samo da se zahvalim onom narodu tamo, a mogli smo da spavamo u kojoj smo htele kući, tako vrata su nam bila otvorena širom, i meni je ovo treće gostovanje u Trsteniku, poslednji put mi je monodrama, poslednja šansa bila puna, 600 ljudi, pa malo li je. Je bilo važno da se prekrstite? Vidimo se ovdje kako da ne, pa to onako sve kao, što kažu kao što treba. Dakle, koristite ovu priliku da obiđete i znamenita mesta. Evo je Žiča. Gradovima i okolini i to je jedna lepa misija. Dobro, kako sada staje stvari sa predstavom? Gde, rekli ste Trstenik? Evo ja ću taj monolog, to je monolog ipak, jer je podugačak, monolog Bate Karadžića, koji ću pročitati sada. U Beogradu igramo 25. februara, 3. i 21. marta. Sutra smo u Boru. Ovo je iz Kosovske Mitrovice. Ima još malo karata, tako da očekujemo sutra punu salu, potom u Valjevu preko sutra, Trstenik, Sečanj, to je sve u februaru, u martu, ponovo repriza u Aranđelovcu, eto kako nas primaju, znači odmah je zakazano drugi put u Aranđelovcu, Ćuprija, Bačka Topola, Svilajnac, Loznica, Stara Pazova i Smederevo. A pa dobro, nije to reći, da, malo li je, slobodno. Hvala vam i za ovaj lep film koji ste donele i hvala što imate priliku, imate osjećaj da se setite i nas koji ne putujemo tako mnogo zimi kao vi. Pa kako ne? Pa mi smo sad terenci, u stvari, tvoja terenska služba. U ovoj predstavi je divan song koji nosi naziv Ožiljak, Šarenice vaša, ja vas molim da to izvedete. Hoćete? Nismo se to dogovorili, ali... S kim se niste dogovorili? Ali nismo, ajde. Molim muzika, reći muzika. Evo tu je Abrašović da nam malo pomoći. Ajde, može, evo. Pas kok. Znaš li koliko me je bolelo, dok te srce moje bolelo, s tobom nit bez tebe gde da zahranim osjećaje te. Sestro moja, reći ću ti sve, ja na srcu imam rane dve, ove su mi što ga ludo volim, al za
ljubav ne umem da molim. Ja noćas menjam sve, zovite za moj sto cigane. Život mi je bio devet dana, a on se će pesma i kafana. Za duše skidam tetovažu, nikad više neće da me lažu. Zašiću na srcu ožiljke, izbrisat ću prošle godine. Rekla sam mu idi gde je bolje, ne daj tuga da ti dušu kolje. Pa sad srce moje ne zna kako da preboli tiho i polako. Ja noćas menjam sve, zovite za moj sto cigane. Život mi je bio teretana, a sad će pesma i kafana. Sad će pesma i kafana. Suzana Petričević, dođite dame, imam još neka pitanja ja za vas. Kroz ovaj song vi ste sve objasnili, u stvari šta je sadržaj ove predstave, i promovišete zdrav život. Ako sam dobro razumeo, tako. Između ostalog, da, zdrav život. Dobro, ali male popravke nisu loše. Recept, dajemo, koliko je to moguće, recept kako da se sve izdrži, kako da se preživi. I kako da prođemo ono, znate kako je Suzana Petričević, u stvari njena Gocili u predstavi, u njenoj monodrami Fenomenalno i posljednja šansa, i sad iskoristit ću samim tim čim sam ovo izgovorila, petak 13. Suzana igra, oni koji nisu videli, samo te gledam, malo ih je, nek dođu petka 13. Ona kaže u svojoj predstavi, samo ona i ko nije bio, ti ću, ja ti kažem da ti je bolje da ćutiš pred mene, samo ostaje normalan, ne, kako to kaže? Kažeš, aj sad citiraj samo sebe. Ovde, samo ko je bio lud, to je ostao normalno. Da, je ostao normalno. To bi bila suština. To je odlična terapija. To je odlična terapija. Ja, to su dve žene potpuno različite koje se sretnu sa idejom da oslabe. Znate ono kako mi žene mislimo, sad kad oslabim, sad kad udarim novu garderobu, pa novu frizuru, onda se unakaziš i ugojiš se u stvari od te dijete, jer si nervozna, jer su te doveli dotle da živiš tako kako živiš. A oni što su te doveli dotle, sad hoće da ti naplate, da ti uzmu pare, da se ti potpuno modifikuješ. Evo, ruši. Evo, da. Kada Suzana priča, sve se ruši. Pa nije, muškarci, mislim, šta će oni tako reaguju na mene, ja nisam prvi. To je pravo. Da. Eto, dobro. Znači, dve žene, to sam rekla, ali hoćeš još da pričamo? Ajde. Možemo do kraja emisije, uopšte ne moramo da idemo. Dakle, dve žene. Ovo smo mi nazvali, inače, Žiko doručak kod Ožike. Da znam. Kod Ožike. Pošto nam je rano, a svake večeri predstave, a eto, što kažu, zdrav život, ustali smo rano da dođemo kod tebe. Ugasiti snajko, a ugasiti. Ne, snajka se bavi marketingom. Znači, Srbijo, još jednom, kamera na mene, molim vas. Bor, Valjevo, Trstenik, Sečanj, to je februar, mart, Aranđelovac, Ćuprija, Bačka, Topola, Svilajnac, Loznica, Stara Pazova, Smederevo, aplauz za sve Srbe. A kad sam rekao Snajka, ja nisam to bez razloga rekao, vi ste ozbiljno, Snajka i Zaova, je li tako? I ko je? Zaova. Tako misli Snajka, Zaovi, a šta Zaova, Osana i Ki. Takav je mit postojao, kao, mislim, ta neka priča, idiotska priča, kao da se Zaova i Snaja mrze. Evo, ako ništa drugo,
pa mi smo makar, eto, na neki način pokazali, jer ovo je i porodična predstava i da li može čovek lepšu i veću sreću da doživi. Jasno, mislim, evo, i naš doprinos. Sad ćemo to je najvažnije u stvari. Sad ćemo da vas... Sad pročitaj termin. Sad ćemo da vas digre. Ali, Suzana. Ne, slobodno reći. Mogu ne. Hvala, hvala lepo. Sad ćemo da vas digitalizujemo.